Odlazim do hangara gde zatičem Martina Mačkovića i Miloša Vasića kako počinju sa pripremama za trening. Pažljivo pratim kamerom svaki njihov pokret. Martin Mačković, dokazano veliki sportista i skroman čovjek, nalazi malo vremena za kratak razgovor pre odlaska na vodu. Da si došao u subotu? Pa, i tu smo jedno 5 dana, 6 dana bili. Da, i sad odlazimo posle ovog treninga. Poznan? U Beograd 2 dana, pa onda u sredi idemo u Poznanje. A baš meni baš prijelo da budem malo kod kuće. U to ne sumnjam. Da, uvek je lepo doći, mislim. Ipak malo vremena provodim kod kuće, zbog uvek smo na pripremu, uvek smo u Beogradu, ono, moramo da se držimo trening. Svakoga mi je cilj olimpijada sljedeće godine, 2020. Ove godine treba da se kvalifikujemo na svetskom prvenstvu, to mi je neki cilj, svakako. Do sljedeće godine samo veslanje i posle 2020. ću vidjeti da li škola, nešto da nastavim da radim master, studije negde. Ali mislim da će ostati i veslanje u priči, definitivno. Da, jedan od beđaka, čini mi se, ima nameru, da, rekao je već, odlučio da će da se bavi trenerskim poslom, da će nastaviti. Imaš li to nešto u opciji? Pa, mislim da jeste u opciji, ali ne znam koliko je to realno sad. Mislim da me dosta ispunjava ovo sad što vestam i možda bi teo da uđem u neke druge vode posle. Da, da, da. Ali ćemo videti. Ima vremena, da ne idemo predvore. Hvala. Svako dobro i mnogo sreće, momci. Hvala vam lepo. Gospođa Kornelija Đurasević priprema za državno prvenstvo Double School juniorke Palića Nikolinu Đorđević i Anđu Simić iz Zemunskog Galeba.